Ja sam Dragoljub iz grupe Point Blank Blues Band. A, ko ne zna, mi smo grupa koja postoji 20 godina, sad smo proslavili 20 godina. I nekada su to bile ploče, pa smo izdavali ploče, tri ploče smo izdali i onda smo krenuli na novu tehnologiju CD. Izdali smo tri CD-a, naša, sad poslednji je izašao pre nepunih mesec dana, tako da je ovo u Tuzli promocija praktično najnovijeg CD-a. I snimili smo još jedan CD sa John O'Leary-em, on je osnivač grupe čuvene engleske Savoy Brown. Promovišemo trenutno naš poslednji CD, kažem www.pointblank.co.ju. Point Blank je svirao od Štipa do Kranja svojevremeno i to je sve bila divna publika. Blues publika je vrlo specifična publika, voli da misli i ne može da im se podvaljuje što mi kad nismo ni hteli. A bili smo i u Poljskoj i u Italiji i raznim zemljama, Mađarskoj, ne znam, da svirali smo. Trenutno dobili smo poziv za Kanadu i Ameriku, turneju da pravimo. Međutim, jedna istina je velika, ja sam što na umu, to na drumu i kažem ono što mislim. Pa sad, meni je lepše i slađe da sviram kao sinoć u Zenici ili ovde u Tuzli večeras ili u Nišu ili u Travniku ili u Novom Sadu i hoćemo opet da sviramo, što smo mi nekad svirali u Lapu i u Zagrebu i u Kulušiću i s Plavom Travom i to se nam drugari. I da povratimo te neke relacije. Draže mi je to da radim i veruj mi, teže je svirati bluz na Balkanu nego u Americi. Velika je predrasuda da je bluz neka velika tuga i samo kukanje i jadikovanje. Bluz je jedna slatka tuga na kraju krajeva i ima puno tu, se kaže, izezanje, radosti i šege, šore i mačevanja. Tako da posetite naš sajt, kažem, i tu ćete vidjeti ko smo i šta smo. Odgovaramo na pisma i tu i tamo neki poklončić koliko bluz band može sebi da dozvoli. Trenutno bluza se ne živi. Međutim, ova godina, 2003. je u Americi proglašena za godinu bluze. I bluz negde, evo i Eric Clapton i ne znam, B.B. King i mnogi su u vrhu trenutno. I kod Stinga ima mnogo bluza. Bez bluza nema ništa. U principu, Jimi Hendrix je rekao, ko dobro svira bluz, sve dobro svira. Najveći pozdrav gledalcima Zeusa od grupe Point Blank i od mene lično i da se vidimo u sreći i veselju i gledajte Zeusa.